Momci, želeo sam ovako. Ovo je neka simbolika, ovo je istorija. Ja ne mogu da vam postavim ni jedno pitanje. Ja se divim svemu onome što ste vas petoricu uradili i ove godine. Ovo govorim iskreno, iz duše, jer sam tu bio svedok i voleo vas na svakoj utakmici. Evo, ja ću prvi ko najstariji, ko kapitan. Svaka čast svima nama, od prvog do poslednjeg, ovo je naša poslednja utakmica kod kuće u ovoj sezoni. Šta ćemo lepše nego ekipu koja je ušla u Košarkašku ligu Srbije. Odigrali smo jednu dobru utakmicu, mislim da smo zasluženo pobedili. Mislim da smo trebali ranije da rešimo, ali eto, to je košarka. Ono što je skras, ajde Johnny ti, to je ta borbenost, to je ta želja. Miloš je uleteo tamo u reklame, ti si dva puta imao teške udarce. Vi sve to trpite i pobeđujete. Pa kao što sam u nekom prethodnih intervjua rekao, ko ne voli da pobedi, ne treba se bavi ovim sportom. Bravo. I kad se gubi 20 razlike, evo i oni su momci pokazali kad smo mi vodili 15-16 razlike da nisu odustali. Tako da čestitao bih, mislim vi ste prikazali ovde nas petoricu, ali nas je ovde 12 igrača, plus još koji tu mlad igrač, taj teret je pao na nas, petoricu, upravo tako to. Reći, najviše, ali šta da radimo, to je košarka, I sad, eto, sreća, Borac je pobedio Joker, tako da mi sledeće nedelje idemo u taj Sombor da... Da ih bijemo 20 razlike. Da probam da dobijemo 19 razlike i što da ne uđemo i mi. Vi sve možete. Miloše, ono što sam rekao malo čas, ja se stvarno divim vama. Treba prevazići sve, i sve muke, i treninge, i povrede, i ne znam šta sve. Ono tamo u reklame, i sva borba, sve to, to ste vi, ali ovo je generacija koja je pitanje da li se pojaviti na ovakav način kako ste vi dali dušu ovom parketu i ovim ljudima. Pa, što mi jeste, na Strojice gledamo da damo primer mlađim naraštajima, kako treba da se bore i kako zalaganje treba da imaju. Što kaže Đovnić, sad idemo u Sombor da napravimo nemoguće, da pobedimo 19 razlike i da probamo da odemo u taj KLS. Ja se sećam šta sve tokom ove sezone niste uradili što je nemoguće. I sa pet, i sa šest, i sa sedam igrača. U rosteru nije bilo rezervnih, skoro da nije bilo. Sve ste izdržali. Pa jeste, mislim, to je već druga sezona isto. Tako igramo, ono što nas krasi već drugu sezonu je ta borbenost, timski duh. Svi igramo kao jedan. Kao jedan. Hvala ti lepo. Vuče, pao si, imao si povredu, led, vidim... Roditelji, brat, svi su uplašili, međutim, ti se vratio i odigrao. To je to. Tako je. Povredio sam se odmah u prvoj četvrtini, nakon dva minuta, ali nisam obraćao na to pažnju. Htio sam pomoći svojoj ekipi da dobijemo veoma važnu utakmicu, kao što je Đonić rekao. Borac je dobio Joker i mi sada idemo na, verovatno, i utakmicu sezona, da pobedimo 20 razlike. Vratio se se kući u pravom trenutku, dečko. Je li tako? Valjda je tako. Vuk je opravdao svoje ime, svaka te čast. Hvala. Stepo. Svi su dali, ti si mi nekako blizak. O tome što si dečko koji osmehom pobeđuje, došao si ovde, druga si sezona, prošao si se sa njima srastao i ti si naše dete i radujemo ti se. Dobro, kao što rekli, jeste druga sezona, uz njih trojicu sam ja i kao čovjek i kao igrač sam, da kažem, i porasao i stvarno mi prija i grad i klub i sve, ono, zadovoljan sam za ove dve sezone, stvarno odradili smo dobar posao. Prošle godine su bili na korak do KLS, ali evo i sad idemo u Sombor da mi pobedimo tu, da mu ispod uđemo. Mama i tata gledaju svaku utakmicu. Šta kažu posle toga, ne samo za tebe, za ekipu? Pa dobro, oni su ljudi iz sporta i to je više... Tako je. To je neki ono komentar, baš na sportski, čestitiju, ništa. Obično se komentariše sutradan kad se malo odmori. Doveli smo, da tako kažem, pravdi ili porazu ekipu koja ide u KLS i pokazali da možete sve. Tako je, mi smo se od naše publike prostili najviše moguće, ubedili ekipu koja ulazi u KLS, tamo smo izgubili, mislim, ne bi da komentirišem. Tamo ste izgubili na njihovu muku. Tako je. Ali, ništa, imamo još jednu utakmicu do kraja koja nas vodi u KLS. Iduća sezona mora bude naša ako ne bude ovo. Tako je. Jer tako, srećno.